Spotify nema, pridružit će nam se koliko, za minut, dva, možda za pola sata. Žene koje nisu tip-top ne pojavljuju se u javnosti. Gost je Dragan Vujičić iz Večernjih novosti. Mi smo navikli da nam donosiš neke ekskluzive. Sad kriješ nešto, jednu bombu koja će eksplodirati u Večernjih novosti, a ne smemo da pominjemo, ali ti nastupaš ovdje kao politički analitičar. Svi smo mi manje više... Da, samo što ja nisam u političkoj rubrici, ovdje mislim mogu da pričam na sve teme. Nema veze, svi mi pričamo potpuno slobodno. Primetio sam da na naslovnu stranu Večernjih novosti brže dolaze informacije iz kabineta Merkelove, Putina, Trumpa, nego na naslovne strane drugih tabloida. Očigledno se nešto promenilo. Šta vama javljaju danas, što će njima javiti za neki dan? Dobro, oni su imali pre neki dan tu grešku u vezama, bilo je neko pomereno vreme, ove dve novine. Čekaj, oni imaju informacije i pre nego što se desi? Oni imaju pre nego što se desi, a mi kad se desi, tako da je to... A vi kasnite za njima jedan dan, obično? Pa dobro, mi imamo i drugačiju informaciju jedan dan, ali dobro, manje. Naši smo, što se kaže, jedemo isti hlepa da ih ne kritikujemo. A su preciznije informacije? Bolje da se nešto desilo pa da se piše, nego da se nije desilo, a da se isto tako. A da se isto tako piše, da. Ne, mada je onda veća sloboda izražavanja. Nije se desilo, možeš da domaštavaš šta god hoćeš. Pa da, pa nije to loše uopšte da možeš da pišeš šta hoćeš. Kod nas je to nekako zabranjeno. Kod vas nije bilo informacija da nam Angela Merkel nudi Volkswagen, atomsku bombu, ulazak u Evropsku uniju. Pošto je bila ponuda da biramo, ja sam izabrao atomsku bombu. Ne znam, kod nas to nije bilo, evo kod nas je ovdje Merkel tako na prvoj strani. Amerikanci ne beže od korekcije granice, Trumpov pogled na Kosovo. U razgovoru Aleksandra Vučića i Trumpa, Vučić je rekao da pored Poljaka Srbi najviše vole Trumpa. Da, i tu je, ja mislim da je tu pravo, u stvari Srbi tu vole tu republikansku, jednu republikansku struju u američkoj politici koja je od uvek postojala i ona je vjerovatno i najjača struja u američkoj politici, međutim nekako je bila... Ostalo, poslije 5. oktobra George Bush mlađi je pitao Koštunicu šta mogu da uradim za moje Srbe. Svaki republikanac prekidamo sve, da vidimo kako je to. Pa ja sam shvatila ovoga jutra, lako je biti pametan, teško je biti lep. Bravo. Ne, to je veliki rad. Sad si mi odgovorila na pitanje, uvek se pitam zašto je to tako. Jutro. Slušala sam, čula sam... Čekaj, mi smo zanemeli kad ste došli. Samo vi nastavite. Nije to prvi put u ovoj emisiji, jedan put sam izgubio reč, rečenicu, sve. Ja sam te slučajno pogledao i stao. Nisam znao što da pitam. Je opet? Opravdano. Opravdano se zbunio. E dobro, sad, poslije ovoga možda se vratimo na Angelu, na Trumpa, na sve. Dakle, gdje smo da, stali smo kod ove republikanske te politike. Pa to je vrlo interesantno. Znači, svi pitaju šta mogu da urade za Srbe. A mi često se zbunio pa ne znamo šta da tražimo. Koštunica nije znao šta da traži. Posle je išao Đinđić na popravni ispit i tražio da nam otpišu dugo. Oni jesu to otpisali, ali su tražili Miloševića. Pa su... Opet smo trgovali, da. Ali eto, šta sad Amerikanci traže od nas? Ili da se mi priklonimo Francuzima i Nemcima, Angela Merkel i Macron najavljuju drugu rundu razgovora. Ona što je otkazana u Parizu, što je trebao da bude u avgustu, julu. Oni najavljuju jednu regionalnu konferenciju na kojoj bi se razgovaralo o Kosovu, statusu Kosova. Sad to nije ništa novo i ništa novo u nemačkoj politici. Ona je uvek ista i prema Srbiji predvidljiva. S tim što Kosovo zaista nije regionalni problem i ne može biti, ne može da zavisi od, ne znam, stava Podgorice i mišljenja Skoplja. Kosovo je svetski problem i da podsjetim... Je to šansa za Srbiju ili kazna? Neki smatraju da ako uđe Amerika, mora i Rusija i Kina... Čak i Federica Mogherini, koja nije uspela da završi briselski sporazum, je rekla da verifikacija u svakom slučaju mora da bude u savjetu. Upravo se sada razgovara u Ujedinjenim nacijama i to je pravo mesto za razgovor. Ne, nema nikakvog sporazuma ako se ne ukine rezolucija 1244. Da. I da Srbija i Rusija... I mi smo na pravo mesto gde možemo da razgovaramo o Kosovu. Sve ovo drugo, regionalne konferencije, to su prazne priče. Pa regionalna konferencija bi nama, navodno, na kojoj bi učestvovao region, mi znamo kako bi prošla toj konferencija, znamo i da je Hodža išao nedavno da traži
saveznike u regionu protiv Srbije. Tako bi prošli na toj konferenciji. Drugo, kada govorimo, Ujedinjene nacije su te gde se može rešavati problem Kosova i samo tu se i može rešiti. Mi bi bili, one su napravljene organizacije koje je napravljena štiti državne granice, suverenitet i integritet, kao što potvrđuje rezolucija 1244. Znači, to je prava adresa. Nama nude neko slobodno tržište, to je neki sporazum sada ko trenutno toj organizaciji presedava Kosovo, imali bi pravo da putujemo, ne znam, kao balkanski Schengen, bez viza, nude nam neku ekonomsku saradnju. To je CEFTA sporazum. Ne, nije to loše. Da, nije loše. Samo da se pošto. Da, ali CEFTA sporazum je baš na Srbiji pre godinu dana polomljen praktično. Predsjednik Vučić je još pre godinu dve najavio Carinsku uniju. I CEFTA sporazum je veoma značajan bio, jer mi trgovinu i posao stvaramo u regionu. Izlazimo više u Bosnu i Hercegovini nego u Ameriku, Rusiju i Kinu zajedno. On je bio, da, ali više nije. CEFTA sporazum je... Izvozili smo više na Kosovo nego u Rusiju. To su realnosti. Evo sad, predsjednik Vučić je najavio za koji dan biće ukidanje granica sa Makedonijom i Albanijom. Sad ne znam kako ćemo da ukinemo granice sa Albanijom, ako je Kosovo... Deo Albanije. Pa ne znamo da li je deo Albanije. To je priča, to je... Ma, kako nije? Pa to je deo tog priča, tog belog Šengena, dakle, to je još jedna politička inicijativa takozvanog Minhenskog procesa, koja je nama nejasna. I ostajemo da vidimo šta nam se nudi i koliko se to nama isplati. Hašim Tači je rekao da nova vlada u Prištini će ukinuti takse. I da je to definitivno. Sprema se neka nova konfiguracija u Prištini bez Haradinaja. A izgledalo da će Haradinaj na osnovu taksi 100% dobiti popularno, da će on opet formirati vladu. Da je to uradio iz marketinških razloga, da bi iskočila podrška njegovoj partiji. Međutim, očigledno da je on od prijatelja Amerike postao ono što su bili Noriega, Saddam, Osama Bin Laden, kad su postali najveći nepri. I tu smo mi specifični. Nama obećava bolje odnose, uspostavio bolje odnose čovjek koji su 27 puta pomenuli u izveštaju Dika Martija kao glavnog kriminalca na Kosovu. Dakle, Srbija je tu... Ali Tači je dva puta poslao u Hag Haradinaja kao najveći zlikovca. I tomu Haradinaj nikad neće zaboraviti. Ja mislim da su moguće i likvidacije u vrhu vlasti posle izbora, ali među Albancima. Pa i dobro, to je kontinuitet njihove politike, ne samo njihove politike. Ne, sad se ubijaju samo zaštićeni svedoci. Zaštićeni svedoci, a ovo što će biti, bit će. Vidim, imaš intervju Kajla Skota. Evo recimo, opozicija u Srbiji se žali na Vučića, nikako dobije međunarodnu podršku. Evo, odlazeći američki ambasador iz Beograda kaže, ne vidim nikakvu korist koju bi narod imao od bojkota. Tako otprilike govori David McAllister, koji će biti posrednik u tim razgovorima. Mi imamo situaciju da je pre nekoliko meseci opozicija tražila da se Johannesu Hanu, Evropskom komisaru za proširenje, zabrani ulazak u Srbiju, jer nije prihvatio njihove argumente protiv Vučića. Da vam kažem, to je taj takozvani liberalni totalitarizam koji u delu naše opozicije, vlada, dakle, oni ili si sa njima 101% i bez nikakvog razloga, ili si protiv njih. Dakle, vidite da mogu da postanu i Hani, McAllister, mogu da postanu persone non grata. Evo vidimo... A kada se tiče Karla Skota, sve jedno, nije bitno. Čovjek govori ono što... Iako je to proamerički list. Da, on je odlazeći, pa sad ima tu interesantnih detalja u tom intervju, ne znam da li si čitao do kraja. Ima tu, dok Trump, recimo, pre dva dana u Njujorku govori o kraju globalizma i kraju tog, takozvanog, tog novog svjetskog poretka, vraćajući se na nacionalne države. On nas kritikuje zbog toga, on traži, gospodin Skot traži čistku, da neka, ajde, čistka je grupa reč, on traži filtriranje srpskih medija koje naroče zbog uticaja iz Srbije. Dobro, on kaže, napredovanje Srbije ka Evropskoj uniji izgubilo je onu energiju koju sam video kad sam tek došao ovde. Recimo, za vreme njegovog mandata, iako on bio 3 godine, toliko se promenio u Srbiji. Evo, Vučić, recimo, kad je došao na vlast, niti je bio krize u Ukrajini, niti je počeo rat u Siriji, niti je bilo sukoba između Amerike i Rusije. To je potpuno druga situacija. Pa gledajte, mi sad imamo tu situaciju da je 2014. godine dogodila se
dogodio se Krim i samim tim uspostavila se i 2014. godine po prvi put sva svjetska politika od Madeleine Albright do ne znam koga, Šredera i ostali govore da, mi smo napravili to što smo radili u Srbiji, to je bila agresija, ali to je presedan, krimski slučaj je drugačiji. S tim što je naš slučaj Kosova potpuno drugačiji od krimskog, nema veze. Dakle, mnoge stvari su se u politici promenile, s tim što je ostala ista, iako se taj svjetski poredak menja, ostala je konstanta uticaja ambasadora na javnost i na politiku ovdje. Ovdje imamo gospodina Scotta, sad ćeš ti Cobela, kada je govorio da... Bio sam na toj večeri kada je rekao šta će da nam rade. Da. A kaže, ako ne date Kosovo, uzećemo Sandžak, pa Vojvodinu. Sjećaš se Wolframa Masa. Ostaće užas od Srbije. Imate Wolframa Masa koji je rekao, naučite da budete susedi sa Kosovo. Imate u regionalnu konferenciju, kao da je nas bombardovala Makedonija, a ne... A Scott je rekao da je Srbija na pogrešnoj strani istorije. Na pogrešnoj strani istorije. Ali to je isto jedan narativ prave i pogrešne strane istorije. Ja sam posle nešto gledao. U stvari, prava strana istorije da budeš na... Ja sam razgovarao sa Srđanom Trifkovićem. Da radiš ono što Amerika očekuje od tebe. Sa Srđanom Trifkovićem koji je analizirao pravu stranu istorije od Amerike i koliko puta je to izrečeno i šta je prava strana istorije. I naravno, pošto imam profesor i dosta je ovako, da kažem, u materiji, prava strana istorije povukao jednu paralelu sa Lenjinom oko prave strane istorije i sa druge strane su nalaze svi koji treba da nestanu, da budu zgaženi itd. Dakle, prava strana istorije je po uverenju tih ljudi koji nama dolaze ovdje i uče nas demokratiji, upravo to, dve strane istorije. Naravno, istorije nikad nema dve strane. S one strane duge. S one strane duge, bravo. Hvala. Nema da čemu. Dragane, hvala najlepše.